Plasman proizvoda iz Srbije na svetsko tržište, posebno u kriznim godinama, je veliki uspeh za kompaniju, ali i za državu. Staropazovački atelje Antra još 2005. godine osvojio je kupce u Nemačkoj, a ovih dana kvalitetni ručno čvorovani tepisi iz Stare Pazove u ponudi su u preko 300 salona u 170 država svetskog trgovinskog lanca Tommy Hilfiger. Preko jedne naše firme iz Beograda smo dospeli do, kako ste rekli, do puno zemalja u svetu, do jednog lanca prodavnica poznatih, to je firma Tommy Hilfiger, koja ima u svetu preko 300 svojih prodavnica. To su prodavnice iz odevne branše, međutim, naši tepisi su ulepšali njihove prodavnice i u skladu sa njihovom kolekcijom, oni kada god prave svoju kolekciju, onda urade jedan veliki lep tepih u svojoj prodavnici, tako da smo mi ove godine uspeli da u 180 zemalja ili na neki način prodavnica ubacimo naše tepihe. Antra je dobio šansu jer partner iz Holandije nije ispunio očekivanja Tommy Hilfigera i to pod Ronjkovim rečima daje nadu da će rokovi, kvalitet i cena biti privlačni za kupce u svetu. Nismo dobili podatke o obimu izvoza koji je značajan za samu firmu, a kada bi bilo više takvih preduzeća, bio bi manji i spoljnotrgovinski deficit Srbije. Ocenjujući 2016. godinu, Dragan Ronja kaže da atelje Antre pokušava da ostane u svojoj branši. Trudimo se, kažem, da kvalitetom održimo svoj renome i nivo i mislim da to za sada uspevamo. Tako da i mi smo ove godine imali neke poslove koji su označili nama ovu godinu, ne samo ovu godinu, mogu reći i deceniju, obzirom da Atelje Antre postoji negde oko 15. godina. Tako da je i za nas jedna uspešna godina i nadamo se da će tako biti i u narednim godinama. Ukoliko se tepisi iz Stare Pazove dopadnu probirljivim kupcima u svetu, zaočekivati je i novo zapošljavanje u firmi Antre, najavio je direktor.